Što rec, meni baš na glavi stavio. Koči. Ti si zadovoljna. Nala, gdje god da me gledate. Znači, danas postujem... Fiksiranu kanal! A ne! O, što si tako? Cos kao 3000. Danas imam specijalnu goste. Kako se osjećaš među ovim kremama? Da, dođu da se namažem. Prva scena, treća. Što me zajeba? Možeš. Evo, imam divnog ovaj... Ćuti! Odiseja. Odisej divni. Oh my god. Ilijada i Odisej. Samson i Daliva. Pozdrav moje drage dame. Današnji video je visoko tražen, highly requested, zarada na YouTube-u, znači kako ja zarađujem na YouTube-u i da vam prenesem tu mudrost, to znanje. Sazvala sam mog titora. I toliko, znači, inače ranije bi bio ovaj video da nije on trebao da dođe, jer on toliko voli da se snima, da mi treba godinu dana da ga nagovori. Znači ovako, danas demistifikujemo sve ove glasine i ne znam, ono, tračeve, kako zarada, kako youtuberi, to je neka magija, to, svi tako nešto, ono, to drže kao neku misteriju, ne znam, nija šta neće da otkriju, ne znam zašto, jel? Ali dobro. Evo ovako, znači, da počnemo, a daj, znači da počnemo ovako. Ubijaš me. Aj se smije. Kako ćemo da počnemo, lepa? Ćuti. Idu oče. Ozbiljno sam ozbiljno. Koleginice, produži. Evo ako, znači ja sam počela sa YouTube-om, znači sa mojim prvim kanalom Ratnice svjetlosti, davne 2011. Znači mislim da je bilo nešto leto, avgust, tako nešto, kad sam izbacila moj prvi video. I od tad sam, ono, ja ne znam koliko stotina i stotina videa izbacila, radila, šta ja znam, ali nikako nisam zarađivala od toga, jer sam mislila da možeš da zarađuješ te kad budeš, kad postaneš YouTube partner, ali pošto partnership nije došao u Srbiju još uvek i ko zna da li će ikad doći, kontala sam da je to, ono, kao, zaboravim na to i radila sam to čisto, ono, iz hobija i šta ja znam. Onda sam, ne znam kako, neko je ispod mog, da, u komentarima ispod mog videa mi je rekao, znači neki kind man, mi je rekao kao joj bre što ti ne zarađuješ, ne znam, može to kao postaneš, ne znam šta mi je napisao kao partner, kao i onda dobiješ, ne znam, deo novca, bla bla bla, što ne bla, kako, i joj rekao šta, kako, i tu ja krenem da se raspitujem u vezi toga. I da istražujem cijelu tu priču, bla bla bla. I naravno, znači, naiđem na hiljadu nekih različitih mišljenja i kako su ljudi onako pa se prave pametni, sve znaju, ovaj priča ovo, ovaj priča ono, ovaj priča treća, ovaj priča četvrto. Ok, Ivan se smorio, ali će se vratiti kasnije. Evo ovako, znači, posle tog komentara ja sam krenula da istražujem sve to i pitala sam mnoge ljude, znači mnoge youtubere kako oni to rade, šta rade, znači neke do e-gamera. Gledala sam znači neke videe na YouTube-u koji su bili o tome kako zaraditi. Gledala sam neke od naših najpoznatijih youtubera. Uglavnom, znači, sve to bilo jako onako confusing za mene i jako zbunjujuće i nisam razumjela šta, kako, šta je bolje, neki tvrde jedno, neki tvrde drugo. I onda sam na kraju odlučila da ja to lijepo isprobam na svojoj koži i da sama ja odlučim onda da li to vredi jer oni pričaju istinu i ko je u pravu. Ono što je glavno, znači da vam kažem da jeste moguće zaraditi, znači preko YouTube-a novac i da je to sasvim legit i skroz je okej. E sad, ono što je bitno da vam objasnim jeste, znači znate kako znači youtuberke koje pratite, ne znam, velike youtuberke, youtuberke iz UK-a ili iz Amerike ili šta ja znam, znači tamo kod njih svuda ima YouTube partnership.
i ti kada si u tom YouTube partnershipu, ti naravno imaš ovaj novac dobiješ od onih reklama koje izlaze dole ispod videa i ovaj od pogleda na neki video, al tako. Znači, broj subscribera nema nikakve veze ni sa čim, to zaboravite. To je pre bilo kao hype u vezi toga, ali znači, broj subscribera ne znači ništa. E sad, pošto kod nas u Srbiji nema tog partnershipa, jel tako? Ove, i ko zna da li će ikad biti, šta ja znam, postoji jedna caka, ove, u stvari je ovako, da vam postavim. Znači, vi možete zaraditi novac na YouTube-u na dva načina. Znači, postoje dva puta kojima možete da se krećete i da izaberete. Jedan put jeste da idete preko AdSense-a, znači preko YouTube-a baš. Drugi način jeste da idete preko, znači, neke od mnogih firmi, znači postoji nekoliko firmi koje ovaj, potpišu s tobom to partnerstvo i ti dobiješ procenat novca. Jel, od svojih videa, od svog kanala. Znači, to su dva načina za koje ja znam i ove... E, sad ću da vam objasnim kako to funkcioniše. Ovako, znači, pošto kod nas nema taj ove, legitimni partnership zvanični sa YouTube-om, postoji jedna stvar, a to je da možeš da zarađuješ preko AdSense-a. Ono što je razlika između ova dva, znači te firme sa kojima si i ovaj baš kao YouTube zarada preko toga AdSense-a, jeste da preko AdSense-a zarađuješ samo isključivo od tih reklama dole, znači od klikta na te reklame. To je glavna stvar koja ti pravi novac, jel? A kada potpišeš ugovor sa nekom od ovih firmi, ti dobiješ novac ne samo od tih reklama, nego prevashodno od pogleda, znači od gledanosti koju imaš na pojedini video, tako? Mislim, celokupno na kanal. Tako da, ovaj, znači, jedni tvrde jedno, drugi drugo, znači, ovaj dečko sa srpskih tutoriala, ne znam kako se zove, ovaj, on tvrdi kako je, ne znam, najbolje sa Google-om, da preko tih AdSense-a, preko tih reklama i šta znam, ne nikako postati partnera, oni ti uzimaju pare, šta znam. Ove, dok drugi tvrde ove, suprotno i šta, ja jednostavno nisam, znači nemam znanje i nisam znala šta da radim i, ove, i onda sam odlučila da na jednom kanalu potpišem ugovor sa jednom od tih firmi, pošto ja imam nekoliko kanala, tako, znači imam kanal Radnici svetosti, imam beauty kanal, imam kanal Odgovor na vaša pitanja, i imam kanal afirmacije, i imam kanal o ishrani. Ali dobro, ova prva tri su u stvari nekako, mada i afirmacije su mi dosta onako, ovej, okej, okay. Uglavnom, znači, odlučila sam da Radnici svetosti budu, da potpišem ugovor sa tom nekom firmom, a ovo ostalo sam sve, znači, krenula preko AdSense-a, znači da, e, to se radi na određen način, ovako, pošto nemamo zvanični taj partnership kod nas, onda vi morate da promenite svoju zemlju porekla, jel tako? U onom channel settingsu moraš da staviš recimo UK ili ne znam šta i da uključiš monetizaciju. To je vrlo lako i ove, imate znači tutoriale po YouTube u vezi toga, možete to da pogledate kako to ide ti koraci. Druga stvar, potpisati ugovor sa ovom nekom od ovih firmi, jel, koje to rade za nas, ove, YouTubere iz nekih trećerazrednih zemalja. Isto nije uopšte, ne znam, neka ove, misterija, vrlo je lako, koraci su laki. I, ove, i to sam nedavno gledala, znači, od Zorane, znači, ove, video kako je to, da to ne može svako i kako to, ne znam, moraju oni tebe da traže i da to, ne znam, firme neke specijalne tebe zovu i ne znam šta, mislim, to su gluposti, to što nije tačno. Svako može da se prijavi, svako. I oni sada više, znači, pre to bilo ono kao, ne znam, koliko moraš da imaš gledanost i ne znam nije šta, znači sad je bitno samo da je content tvoj, znači sadržaj koji ti imaš, da je tvoj i ovaj, oni, znači odmah te uzmu, nije ošto je problem nikakav, ali naravno mora biti jel, aktivan kanal i šta znam da stvarno radiš na tom kanalu. Tako da to nije, to je totalno, znači ono kao neke priče, kao ne znam nije šta. Ovaj... Ovo imam mi se smaje. Znači svako može, svaka od nas
ko hoće da bude, ne znam, ko hoće da, ko, svo, ne, o Bože. A? Da. Znači svako ko želi da zaradi, ko želi da ima kanal i da se bavi time, može da se prijavi. To nije nikakva misterija. Znači svaka devojka može to da učini. Znači to, znači ima par koraka i to je to. E sad, posle koliko, znači već je prošlo ono kao skoro godinu dana, ja sam videla određene rezultate i jednog i drugog. I ono što je moje mišljenje jeste da, znači ono što ja smatram da je bolje, jeste da potpišemo ugovor sa nekom firmom. To je po mom mišljenju nešto što je meni donelo konkretan novac i konkretne rezultate i po meni je to mnogo, mnogo bolje. Znači, ja, moja gledanost, recimo, na racima svetlosti je tipa najniže, na primjer, 90.000 mesečno, pa ide preko 100. Zavisi sve da li sam bila aktivna taj mesec ili nisam. I eto, recimo, znači, taj kanal mi je konkretno donači, primiš ček, sve okej. Znači, ne smije sad da se priča kolike su pare. Da, mislim, znači, ne možete da sad tu očekujete milione i milione, ono, kao hiljada evra. To je ipak nešto, znači nije to sad, ne znam koliko veliki kanal, znači ja spadam u grupu manjih kanala. Ali je nešto što onako ti daje, kako da kažem, na sav taj tvoj trud, nekako čovjek se dobro osjeća kada za to zaradi. I ja sam sasvim zadovoljna. Tako da, šta da kažem, da, znači stigne ti ček i sve je u redu, znači provereno, to već neko vreme traje i uverila sam se u te rezultate da su stvarno super. Što se tiče potpisivanja ugovora sa nekim firmama koje to rade. Ja sam sa, znači, potpisala ugovor sa firmom makermax.com, odeš na tu adresu, ima tamo apply, znači ono u tri koraka možda uradiš sve. Što se tiče ovih kanala koje sam ostavila, što sam se upartnerisala sa Googlom, to je sa YouTubeom preko AdSense-a, sam zaradila, znači eto, za skoro godinu dana, ne znam, ono tipa 0,4 ono, centa i tako to, znači to stvarno nema ništa od toga, jako slabo, zato što po mom mišljenju, ko kod nas klik će ušte na te reklame. Mislim, da li neka od vas, ja kad vidim one reklame, dole ja samo kliknem ono X, znači nikad ne kliknem na te reklame, vrlo, vrlo, vrlo redko. To jednostavno mislim da nije u našem mentalitetu još uvijek kod nas u Srbiji, ne znam, razvijeno i šta ja znam, nemam pojma, znači mislim nismo još na tom nivou. Okej, ne znam, ako neko ima ne znam kakvu gledanost i šta ja znam, mislim možda se tako više isplati to, ali eto, u mom slučaju, na mom kanalu, na mojim kanalima, ovo je opcija koja mi donosi konkretne novce, a ovo je opcija koja mi ne donosi ništa. Tako da ja biram ovu opciju koja mi donosi novce, je li tako? E sad, ima još jedna stvar. Ja imam AdSense račun i preko toga primam novac, ali to je sa mog sajta ratnicasvetlosti.com, znači one reklame sa strane koje stoje. Znači to je isto način na koji možete da zaradite, ako imate svoj beauty blog ili šta znam, šta god radite. Znači to je isto jedan od načina preko kojih možete da zaradite i znači, legitimno vam stiže ček, dobijete pare, podignete, znači sve super. Što se tiče novca, novac se deli 60-40. Znači, 40% ti uzima ta firma, 60% ide tebi. I sve ono što zaradiš ti možeš da pogledaš, znači uključiš na kanalu, s leve strane imaš ono Analytics i tu možeš da pogledaš, znači koliko si zaradio. Koliko si zaradila u toku mjesec dana i ne znam da imaš te neke analitike za prošle mjesece, a imaš i svoj račun na tom sajtu od te firme gdje imaš sve, znači ono za svaki kanal, koliko, kako, šta, subscriberi, dolari, znači sve ono, potpuna analiza, tako da nema laži, nema prevare. Ono što je vrlo, vrlo bitno jeste da sav sadržaj mora biti tvoj. Znači, ne smije biti nikakav copyright na neke pesme, špice, uvode, ne znam nije što, znači, to sve mora biti ono
savršeno, zato što je to jedina stvar koju oni ne tolerišu. Znači, sadržaj na kanalima mora biti isključivo vaš. Znači, isključivo vaš i da vodite računa o tome da sve što postujete je nešto što ste vi sami smislili, rekli, izgovorili i šta znam. Znači, pogotovo kada stavljate muziku kao pozadinu, to je vrlo, vrlo bitna stvar da pazite. Ja biram muziku, sa, znači to su me mnogi pitali za one moje pesme, što ja stavljam i što ja znam. Znači ja biram muziku sa sajta hamendo.com. E, sajta sam samo još nešto, izvinim se. Dođe čovjek da kaže nešto, ne moš od nje reći ništa. Da, ove, ništa, ja sam nedavno znači priključila i moje ostale kanale na, potpisala sam ugovor sa tom firmom, tako da sva gledanost mi se sabira sa svih tih mojih kanala. I, ovaj, i onda se zaokruži cifra i to mi stigne. Znači, u mom slučaju je to ono mnogo bolje zato što imam više kanala i samim tim akumuliram više zarade. Ali stvarno, to je onda postane baš, baš ono ozbiljno, jer stalno morate da ovaj, snimate, stalno morate da postujete, to je ono, kako da kažem, slatka obaveza, jel' tako? Ali pošto ja to obožavam, onda mi... Slatka muka. Nije teško. Još jedna stvar zaboravila sam da vam kažem, a to je da kada potpišete ugovor sa tom firmom, vi morate da sačekate 2 mjeseca da prođe i onda dobijete tek prvi ček. I onda kada to krene, znači kada prođe tih 2 mjeseca, ovaj, onda dobijete znači redovno i sve je okej. Okay. Da, ali moraš da imaš minimum $50 da bi ti ošte poslao. Da, da. Znači ako ti pa u 2 mjeseca zaradiš $50, onda ćeš dobiti još kasnije, jel? Da, ako da, imaš da. Varne. Znači zato kažem, moraš imati barem neki pace ono, u tom postovanju videa. Znači ne možeš ono kao tipa sad izbaciš jedan video pa onda za mjesec dana drugi video i šta. Znači mora to da se, da budeš ono, ovaj, aktivna i da ovaj, postoješ redom. Maker Max, znači ta partnerska firma preko koje dobiješ poglede, to jest koji te plaćaju i za poglede, ne samo za kliktanje. Ove, oni plaćaju samo čekovima, znači ne možeš da dobiješ direktno na devizni račun kao što možeš za AdSense, nego možeš samo taj ček koji dobiješ da odneseš u banku i da unučiš. Znači kako ti sad da unučiš taj ček kad ti stigne? Da. E pa po mom iskustvu imaš razne varijante, ali i razne banke uzimaju različite te tarife, kako da kažem. Znači, uzimaju čak i do 30-40%, a ubedljivo najisplativije što sam ja našao je komercijalna banka koja, znači, samo je potrebno da kod njih imaš otvoren devizni račun i odneseš taj ček kod njih i onda ovaj, im kažeš da želiš to da unučiš, oni ti tamo da nešto potpišeš i platiš bukvalno samo 200 dinara. No. Znači, koliki god je ček, da li 50 ili 100, 150 dolara, nebitno, uvek plaćaš samo 200 dinara tu neku maržu njihovu. Da. A ne znam, mislim da banka Intesa ili tako neko, 20-30% uzimaju uvek. Znači, ako recimo imaš 50 dolara, oni ti uzmu 30%, ostaće ti ono 30 dolara, mislim, što je bez veze, jel? Tako da je komercijalna banka u suštini najbolja, znači, trebate da imaš tamo devizni račun, i da odeš da odneseš taj ček, mislim da je znači možda otvoriš i na licu mesta, treba ti samo lična karta. Da. I ovaj, kažeš hoću to da unovčim, oni ti tamo da nešto potpišeš, jer sad tu kad ti daju to da potpišeš, ima nekad kao polje, kako ono beše, kao zašto dobijaš te pare, to je nešto, neki clearing banke, ne znam ovo ono. Uglavnom treba da navedeš kao zašto si dobio, to napišeš samo honorar. I to je to. Znači niko ti neće platiti nikakve poreze, niti bilo šta zbog toga, ali napišeš da je honorar. Da. Tako je i ono, to je to. To je to. Vrlo znači, jednostavno. E da, je... samo da kažem da u suštini što pre odneseš ček u banku, to bolje, pošto sam taj proces traje nekih 4-5 nedelja. Znači od momenta kad ti daš taj ček u banci, oni to šalju negde, da li u Irsku ili Englesku, i onda dok to stigne kod njih, pa onda oni potvrde da je to autentičan ček i tako dalje. Uglavnom, taj ceo proces traje nešto oko 4-5 nedelja, do nešto oko mjesec i po dana. A plus banka ti neće javiti, tako da posle mjesec dana treba da odeš da proveriš ili da ih nazoveš da vidiš da li je to prošlo, znači da li su unovčeni. Okay.
Znači, eto, to su ove, to je moje mišljenje, moje iskustvo na kako sam ja prošla i kako savjetujem sve vas. Znači, ono što je najbitnije jeste da, da, može svako da se prijavi i da zarađuje legitimno pare, redovno da ti stižu i da imaš od tog svog nekog hobija ili posla, ove, onako finu lovu, razumeš, i da se osjećaš dobro i, ove, i eto, to je to, znači... Pa stavi link u opisu videa za taj Maker Max. Da, ja ću staviti dole, znači u infoboxu link, možete kliknete da se prijavite ako imate kanal, ako ste ozbiljni, a znam da mnogi jesu, imaju želju, eto, to je kako sam ja prošla, znači moje lično iskustvo i želim, ja bih volila da što više vas devojaka bude ovde, da, ove, jer je to baš onako nešto predivno, kad možeš od svog truda da zaradiš nešto i ono kao super osjećaj. Eto, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao! Ćao.